kod Zafa, on Crne Gore, a La Kokaina, Pod Bosnom. BiH, da. To će to znači. Znači koja je OECG. Pede nož, ali? Da ide nož, da. Zajmo kako će dobiti ovu kraju. Ali, da, još su po spawnu. Zgleda još nije live. Nemo ću moći ove zastavice sredit. Evo, mislim da su ready. Da, možemo pratiti se preko ovoga autodirektora. Pa, da budemo svi na istom. Evo, odmah all out noževi. Nema puno tu da, taktiziranja da. Izgleda. Da, da. La Kokaina se ide u... Da, će zabrat CT ili... Da. Da. Ne. Izgleda da ostaju kao terori. Ne, ipak će biti swap. Mislim da nije njima jasno što se točno događa. Trenutno La Kokaina je CT, a Eko Kobra su T trenutno. Da, ali mislim možda će biti zamjene, neće. Neće, gleda se ide ovako. Nema overlaya zato što flagman, ne se nastavimam ja. Evo što da izgleda više. To bi lijepo. Bilo bi lijepo kad bi krenuli. Mislim da će se svi tu složiti. Evo, nadam se da je live sad. Tako je, znači dva idu CT-a na B. Derovi. Ja, mid, 2-1-2. Tendenciju prema longu. Ali za sad je ovo ispitivanje snaga, ne želi valjda niko pogriješiti, to nećemo. I vidimo da, ipak short će biti jedan. Drugi short, flash za short. Jozef će bio odavno nezgodnih pozicija, malo skakuta, čini se svoj spell, ne znam koji će tu moći napraviti posla. Da, dobro, čini najbolja pozicija, ali evo ide se ipak mid. Jako dobar flash. Ali ne uspio radi kill i Jozef ga sad ubija. Ali Jozef ima puno posla i pašće, tako je, da. Da, Jozef pada. Jebo se smaknuo sa longa. Dobro, sam ovo će biti prepušten site, da. Pa imaju retake short CT i long, imaju s tri strane, ali imamo hoće li moći ovi napraviti 2 na 1. Da, odlično su, odlučili puša short. Ali... Koben jedan frag. Znaju da je zadnji na shortu. Imaju def, ali on ima plan za sebe. Evo ga. Kakav headshot. Da, odlično. Dobro su odradili ovaj... Retake, otišli su se, otišao je čuvat long, nije ti ja uzeti duel i onda su 3 na 2 retake skupa napravili, da se dobro. Da. Znači, za one koji ne znaju rade je Tsunami koji igra prije sa... Isto sa Splitchom, ali sa još par igrača u timu Axion. Idemo sa Rade Berash. Ovo će biti pokolj, da, da, definitivno. Na prva dva su izašla, ali nažalost i sa bombom, znači sad je ovo lagana će biti runda za La Kokainu. Da. Pa je 590, neš, nikako da naprije kill, rade. Jedan frag. MP7, neće htjeti osjevati, ovo je u pogrešnom trenutku odlučio bacit flash, da. Rade. Timing. Kobre su izbacile i naš Team Kratu, tako? Tako u finalu ili ne, tako. U četvrt finalu. Četvrt finale je bilo da sad u polufinalu skoro nekog drugog radi nego. Zašto? Slabo se čujemo, ako se slabo čujemo možeš malo samo pojačat Team Speak. Ne, ne, skira se. Ok, bravo, bravo. Znači ovako, CT Kokaina, ostali su na SMG-evima, ukupno 4 SMG-a, samo jedna puška. Terori su sa kalašnjima.
Da, ali ako ovu rundu dobiju, dobit će veliki, veliki boost. Samo jedina šteta što igra je malo previše defaultno u ovakvim situacijama, gledat sa A sajta na short, pucat se nije baš zgodno s MP7, bolje da su nekakvu agresivnu short napravili ili nešto slično. Ali vidit ćemo, još nisi izgubili ni jednog igrača. Adelije. Da, split B u pitanju. Da, za sad sve školski. I mi dali Joze se buta na kutiju. Uradi 2.5.10. SS, ne znam koji mu je drugi nick. 3 na 1 na B sajtu, jako teško će ovo moći izvući. Da, mislim da će ovo biti plant pa retake. Ili odmah retake. Ulazi solo, jedno malo, nije baš nepotrebno, ali ovo što sad komentira novac, možemo pogledati sad malo na tab. Jozef i Skebo 7000, imaju Koben 6500, ova dvojica nemaju puno, ali zato imaju 4 AK-a, jedan MP7 ponovno na pajsterinju, baja ga je, očito da nabije malo novca sad protiv ovih ekofragova. U kakav nade na Adela, ne znam je li ovo popretjeno 90 damage-a. Mida na, gori na upper mid. Dajma Jozef tu, radi nered. Pa je Serinio jedan kill. Jozef napokon ubija radu tamo na farm. I Flichu, ovdje je samo Adel koji je bio nade na početku runde. Da, ima 11 HP-a. Ne žele ništa risikirati CT izgleda. Ali evo, ulazak u dark. Uuu, kakav timing. Koben jedan jump shot. Koben 10 killova, jedan, to jest Jozef 10 killova, jedan asist, jedna smrt. Jedino Nataleona nije još napravio ni jedan kill za CT-ove. A top fragger kod Eko Kobri je Rade. Imamo samo 3 fraga. Tako da, ako misle nešto izvest, ovo je definitivno runda u kojoj bi to trebali napraviti. Lagani push mid. Da, Jozef, ali mislim da znaju da je tu s obzirom na taj smoke, dosta to lako je da dobio je nade, izgubio malo HP-a. A povukao se, dobio je neki info da ima na midu igrača. I dalje standardno. Spličo širi mid, da imamo hoće li skeva biti oprezan. Čini da ga je Jozef čuva, pa je to dojavio svome. Hoće li opet ići na split B? Izgleda ne, izgleda ide po shortu. Jedan, dva short, tri short, idu četiri short. Ide četvrti, samo vamo jedan čuva long, to je Rade. Tako je da, a jedan se mora vratiti po bombu. Mislim da dobivaju dosta infa. Ova kokaina iz razloga... Dosta buke Rade. Da, tako je da. Da imaju dobar info. Evo rotacija sa... Već je rotacija započela. Da, dosta svi smo, mislim da će ovo biti isti moment. Već je rešao jednog, dajmo. Jozef isto pada, ali na tome ono bija radu na longu. Opa, nije uspija plant. Da, sliča moja riješit sad ovo. Dobar Kebo flash. Kebo pada od sliče, ali je 2 na 1. Dajmo ako može Napoleonu naći. Fake plant, Koben je izlazi previše otvorena. I da, skoro, 16 HP-a, ali ekonomija CTA je trenutno u dobrom, manje više dobrom stanju, jedino nema, pa i Serinja nema. Sad će dobiti drop, ali neće nikome to previše zasmeta. To je već ga je dobio, da? Plić je ovdje 4 kila imao, znači da mu je ovaj zadnji uhvatio bija base, ali nije bilo sve sreće. Opa, sliče malo damage-a tu radi. Adar ponovo prima isti nade. Ovaj put za malo manje damage-a. Jozef Saj, prvom čuva mid. Ne kaže da nešto baga na ovaj Jozefa. Overlay pa ako može escape ili... Možda ono rekord u konzolu pa onda stop. To isti ima neka riješite neke probleme. Evo, pop flash za short, pušaj short, nema niko, da?
malo su CT-ovi pažnju krenuli B u višem, očekivajući možda nekakav B split ovu rundu, ali čini da ga neće bi opet idu put A. Ali evo A je zatvoren već sad. Ema, ovu jelza je ponovo na iste poziciji, to je već sad očekivao na bijelo malo. Treba samo Rade napraviti malo posla, o, nalazi Radu, dobar. Treba odlično, nalazi igrača dole i još jednog igrača, odlično čišćenje lakokaine. Dosta dobro su to radili, imali su rotaciju malo prema B, originalnu postavu, ali onda su to krenuli i dobro pomeli ovdje na A sajtu. Da, mislim da je problem Echo Cobra što im fake nije baš u najboljem stanju, u smislu da su mogli barem jednog igrača staviti u tunel da baca flasheve van ili bilo šta da malo da fake-a. Dajmo ali long nakon push, bijele minute što su bili na Echo Cobra na B, su valjda shvatili da nema potrebe da tu stoje uopće. Ovo je malo loše pucanje. U splitcha team kill, Beagle headshot. To se mora iskupit sa bagan još 2 killa. Evo jedan. Dobar headshot. 2 na 2. Kakav boost rade sad tu na longu, zanimljivo. Pa za leđa, da. Kada čeka i traže nekakav pik, nekakvu neopreznost u kokaine, ali neće to biti, povlači se 1A, 1B. Ipak ide prema midu, ima vremena. Da, da. Ima i dosta HP-a. Da, Rada i Splitcha su ostali s najviše killova, svakog 5 killova za... Da, imaju jedan flash s kojim mogu eventualno napraviti nešto, ali već ih na shortu ih čeka. Da, Pajserinho pada. Ovaj će sebi jako loše. Da, jako loše za CT. Oben ide CT, a ovo je jako teška situacija, dakle nešto može napraviti. Vidimo Kobena. Nije. Jednog je vidio. Vidio je Radu. Opa! Fino čisti. Ovaj splitin nepotrebni skok je... Da, definitivno. Da, mislim, dosta često dosta igrača to radi, onako malo skoči. Ali, evo sad vidimo kako to može, i čak kupe i AWP, jako dobro. Da, ekonomija je dalje u prilično dobrom stanju, ali sad se je popravila ekonomija jako cover iz razloga što su i plentali u bonusu su, pošto gube 7-0. Ako se ne probude uskoro, ne znam kako će ovo završiti za jako cover, ovo može biti katastrofa. Imaju AWP, da pa će 2. Da, idu na morati igrati na pikove. Adel je već na 60 HP-a. Rade do Arctic, rade na midu. Pa je Srinjo sad skuplja njegov AWP. Još jedan pick. To su ta dva AWP-a. Mislim da glaza u mid. Jebo, ovdje imao šansu za jedan brzi flank. To bih moglo spasiti. Koben je solo na B side, jako teško će održati. Da, pada T2. Evo izgleda runde napokon za Echo Cobra. Meni bi možda bilo pametnije da idu izbijat što više pušaka mogu. Ili barem da love neki exit frag negdje. A čak im je ekonomija dosta pala sad. Da, s ovim bajem su dosta ekonomije izgubili. Da, ipak bolje da saveaju kad bolje pogledam. Evo boost. Malo neuspješan za sad. Evo ga. Male tajne velikih majstora. Da, neće baš biti za baj. Prosto će, bit će to i Famasa vjerojatno. Ne, ipak, MK. Bule, ako možeš samo provjeriti da se igrači ovi vide lijevo desno u igri, mislim da ti je to za low go, ono za drop weapon ti je za hide-a to. Evo, Bedraš čini se, Adel izlazi odmah na B-site sa smoke-om na luci, zanimljivo kako on to odlučio. Pikati bez puške. Fino čiste, Splitcha i Adel. Da li je ovo trenutak kad će malo preuzeti Echo Cobra inicijativu? Čini se idu CT-ovi na još jedan hit save, a vam ih Rada čeka izvan long tunela. Da, samo što je problem što ima AWP. Da. Da. I izvjerila mu je puška.
Evo sada će moći sačuvati ove te tri puške, čini se da hoće, to je jako ključno u ovoj situaciji, da im se počne ovaj money bonus malo skupljat. Da. I... Jozef, dobar heal nadal. Zamijenili su pozicije, ovdje CC na T spawnu. I T na CT spawnu, što će ti. Da. Koliko god se ova situacija možda trenutno činila loša za Echo Cover zbog rezultata, zapravo su u dobroj situaciji što se tiče novaca. Možda imaju nekog momentuma, obzirom da forsaju opet CT, a i dalje nemaju dobar buy. Kao što vidimo, Coben ima samo ovoga Incendinary i koji je upravo iskoristio, 5-7. Da, protiv ovog Drasha koji je prošli put koštao runde. Da. Jako je bilo dosta zanimljivo kako je tu prošlu rundu, ne znam ko je bio, čini mi se, Adel, da je baš izašao sa smokom u ruci iz B tunela, nije uopće imao pušku. I samo je smoka vrata odmah, nije provjerao ništa sad, totalno. Evo jedan frag, sad ćemo vidjeti, to će se isplatiti, to je force by CTU. Znači, samo dobivena runda će im se isplatiti, jer ako izbiju 4 puške, izgube rundu, opet, to je jako loše za njih jer idu eko, a terori će opet imati buy. Imaju dvojicu na B sajtu, Jozef tamo na CT-u, gleda preko kutije, ovo bi trebalo biti dobro, osim ako sad... Da, call je B. U jako loša pozicija, pa je starinja, ali uspija napraviti čak janki, nevjerojatno. Uff, kakav hit Jozefa. Im je i kroz vrata i kroz kutiju. Stvarno prekrasan pogodak bio. A, terori će zauzeti tunel, ubiti jedan teror samo. Da, napravi jedan kill tamo. Kebo već uša, ali teško. Ostaje samo Jozef sa FP-om, ne čini da će ići na... ide na ovaj retake, ako bi treba realno ići na save. Da, ima def, ali sve jedno, nema HP-a, nije full HP. Bježi. Da, ima, će moći napravi još jedan kill, neće ići na testom saveati ova dvojica. Sad, ako pogledamo malo na ovo, jako dobro stanje za Echo Cobre. Da. To je to što sam rekao, ne čini se možda rezultatski da su u dobroj situaciji, ali što se tiče novaca i novaca CTA definitivno su u boljoj situaciji. To znači da će sad zaredati još možda jednu ili dve runde. Da, jedino sad ako od Jozefa ne mogu napraviti nešto s ovim AWP-om, ali nisi da idu pretty long. Sam ja na AWP ako se pravilno upotrebi može biti jako koban za... Pokušavaju se boostati, uzbitili su. Jozef sad ima fin pregled nad shortom. Ali to mu ne pomaže baš puno, zato što mu je ostatak ekipe na B, a... Terori su otišti na long. Ali mislim da je ovo dobar čak call što se tiče CTA da stekaju B. I da naprave taj boost u midu, nada se ako to prođe, prođe, ako ne, save će AWP za sljedeću rundu. Da. Odličan call terora da se samo bezbolno prođe po longu. Malo po malo su shvatili da nema nikoga. To mi nije drago jedno što baš ostavljaju solo ovog AWP-a, ali ima dosta dobro mjesto glas ili CT spawn. Da, ima pregled. Kako bušenje za Adela. Kada dvojica naša... O, baš sad bi mogla i AWP pasiti. Dobar kill Jozefa, dobro gađa s AWP-om za sada. Da. 15 killova, 5 smrti ima. Uff. Dobar povratak Echo Cobra i ovaj meč. Da ima, hoće li moći sad napokon dobiti koju rundu nakon 7 rundi CTA, pa sad 4 runde TA. Mislim da bi se ovdje mogao meč prelomit možda. Zbog ovakvih rundi se gube mečevi. U dva nega na rifle rundu izgubiš. Jozef je već poprilično low ovdje. Skebo, jedva uspio raditi ovaj kill. Jedva, da. Izvlači se. Rade ide prema longu, probat će pikat. Uff, za malo kroz smoke hit. Dva igrača CTA su low HP, tako da u slučaju retake-a to će malo biti problematično.
Ja, Split će bacati vam pop flash, tamo je makao, ovaj. Lagano uzimaj shore, kontrolu. Jozef ovdje spota mid, sa CT spawna. Jebo, jako defanzivno stoji. Ne možeš dati info dok god ne krenu baš na sajt. Može se molit. Da mu neće od Splita molotov to doletit. Da. Često sumnjam. Iako oni majste svoj jedan, možda bacite ono plant. Jako oprezno, neko kobri jako sporo. Čekaj nekakav push CT, ali oni su još oprezni. Jedino se dogodila se rotacija s ovom ga na A rampu. Pa čini da, se da ide u B split sad dobro. Split B. Da, SS izlazi iz tunela, da ima što se dogodi jako nezgodno sad. Plića otvara prog. I drugi kill, Adel me ovo je sad problematično. Da, ne, mislim da neće ovo retakat. Ne bi smijeli ići na taj retake. A i da de idu. Imaju molotov, ali ne znam gdje su ga iskoristili. Bačen je CT molotov negdje bez uza, čini mi se. Traje se brzo povući, dok još imaju te puške. AWP i Jozefom su izgleda će save-at. Neko kobra jako imaju jako puno novca, nisu išli baš na hard, nisu bili sigurni. Zbog ovih Adelovih 2 HP-a, nisu htjeli ništa riskirat, čini mi se. Još jedna odlična runda terora. Na vrijeme su napravili rotaciju, La Kokaina se nije baš snašla u tom i svemu. Tek jedan frag. I to je to što sam rekao, da, da bi se mogli zaredati ovoga... Da, runde, sa eko kobrama. Force buy CTA, doduše nije loš, imaju 2 HP-a, 2 FAMAS-a. Da, jedan je već na 50 HP-a koben. Izgleda će biti B-rush. To i nije loša ideja, treba nekad i sa bajem rundom iznenaditi. Da. Wallbang sa AFP-an, izlazili sve site, ovo B site jako teško keep taken. Pogotovo kad imaju 5 terorista živih, traje nekakav nade, nekakav hit. Kroz vrata ili neko čudo da uđu u ovaj site sad. Da, teško je. Mislim da je pametno bilo bi da idu savati realno. Iako Napoleona je tu u CT-u, u tunelima, rade. Ali ništa od toga. Vi bježi, ovo će još biti push, izlaz van terora, vrlo vjerojatno i mop-up. Da. Ali flashili su sami sebe možda. Da, neko je sam se zaflaša sve. I borce. Još jedan save, evo ga, 7-6, 7-0 na 7-6. No, kako si odrađeno, Jozef želi pikat, ali tu rade. Dobija će imati leg shot. Nije to bilo prepametno pikati. Opet nisu u dobroj situaciji ni CT, a sad su i oni u bonusu s novcima. Da, pa sad imaju već 6 poraza zaredno, tako da dobijaju max bonus 3-400 dolara svaku rundu. Da, što terorima nije baš problem, ali CT-u definitivno je, oprema kao što znamo puno skuplja. Lijepo rade, otvaranje raduta. Nice shot, rade na tala ono. Da će dobiti vjerojatno pozitivan odgovor. Mislim da se na ASL-u ovome ne vidi dead talk. Aha. Tako da... Ne, da imao lagano, zauzeli su opet kontrolu shorta. Imaju tunele, mid nisu još pušali, ali imaju kontrolu više manje mape. 5 na 4 situacija, ako kobre bi trebali ovo moći iskoristiti da... Još imaju sve bombe. Da, praktički sve bombe imaju. Mislim da idu u neki B izlaz. Na B sajtu samo jedan. Sliče vamo fake A. Kako će to biti sad... Uspješno da povlači da, za B sajta. Uspješno je. Ali Jozef da ima možda ne može pogoditi ne, na ne krošu. Ne, to je. Ovo je sad opet, još jednom upadaju u B side. Sam upada Koben unutra, pokušaju da riješi 1 na 5. To je 1 na 4. Ali jako dobro odrađeno deko Kobri ovo. Pomalo smirano, timski su ušli, nisu to neke pretjerani smokovni fleševi, ali ušli su skupa. Timski da. I sevat će se AWP-ovi, ako će se sevat za zadnju rundu izgleda da... Jedan bi mogo. Da, ako pogleda na scoreboardu. Mislim da bi trebali pušati, jer oni nemaju šta izgubiti puno, imaju novaca i previše.
zadnja runda, mislim da nema šanse da save sa ove dvije puške. Da, sada je. Mop up. I sad su u jako velikom problemu ubiti CT-i. Ovo je zapravo prva runda od ovih 7 da nisu save-ali, sve svih 6 ovih ostali su bile detonacije. Da će svi gađat kroz vrata. Ovo će biti jako veliki problem, da će preskočiti. 4 AWP-a i autosnipera. Samo jedan preskočio. Au. Aj, nije, uspio drugi. U ispliću radi na longu pick, ovo je klasični matchmaking sred. Da, ovo je ono, čisti firepower iskorišten. Kada imaju toliko novaca, zašto ne, sad prihvatili su dvojica na puške, 3 AWP-a se ostavili. Raider, jedan kill na midu. Nataleona, ne znam šta radi. A ovo je 8-7. Isti 8-7. Jako dobro. Ako ne izvuku nešto specijalno. Nema šanse. Skebo ima 18 HP-a i 1v3. Sam se dao napravi i to je bilo božično čudo. Definitivno da. Nema ni bombe, nema ništa, ima deftit. Možda neka ninja se uvali. Evo, Splitcher ga čeka sad tu, easy kill. Sad je to 8-7. 7-0 na 8-7, to je ovoga, mislim da će La Cocaina morati razgovarat malo o svojem ovoga opuštanju tokom ovog meča. Da, možda nekakva pauza taktička, ne bi loše došla malo da dođu sebi jer previše su dopustili im da uzmu rundi. Da, nažalost sad je gotovo razdoblje CTA. Sad ćemo vidjeti će stratovi kakvi daš do izražaja ili čisti aim. Da, doduše na Dustu, ne znam, može se na svakoj strani uzeti 10 sekundi bez problema, ovisi kako je. U TTV radi hit čak na midu, s mida na midu, trčeći. Evo TV idu mid. Short. Da. Kebo izaziva headshot i dobiva ga. Mislim da je to bilo dosta glupo. Da, potpuno nepotrebno, nema refraga, nema ničeg. I sad Jeff ulazi solo mid, bez ičeg flasha, iako imaju dva flasha. Ovo sad će biti loše, evo. Nadam se da neće više pikat ovoga u B sajtu jer to nema smisla. Kobe ne zna da mu igrač se penje tu gore. Neodlučni su, imaju tri igrača, jedan flash i jedan decoy. No, gleda... Nemaju long, više ni taj flash. Jan ulazi long, ovo je sad dobro što su odlučili. Jan puša long, sad će dva sa shorta stisnit SS-a. Ali nisu ga uvatili, ovaj slong je gleda. Ličo. Ne može drugog hitati, pa ih se rinjo. Napakon dolazi, ali bomba je pala dole. Ovo je jako nezgodno. Baca bombu gore ne, na sajt. Ne, ipak je na sajt. Je li uspio sam? Je, uspio skupi pa ih se rinjo. Dvojica. Ovo će biti problem. Kober, odličan one shot. Eto, to je to. Dosta, ne znam, dobro su napravili ovaj, bija je samo jedan na sajtu, otišla se trojica, dva sa shorta, jedan sa longa, ali ovaj slonga malo predugo čeka da je izaša jednu sekundu prije, uvatija bi ga prije rotaciji sa doli sa CT-a na sajt. To je bija easy kill, a ovako su malo vremena izgubili, bomba je pala dole i sve se zakomplicirala. Evo, bye. Mhm. E, ne znam sad koga pokušavaju iznenaditi jer znaju ako su plentali da će te uzeti rifle. Imaju dve puške, 20 MG, 3 puške, 20 MG. Ovo je možda najgori boost. Isuse bože, šta se događa vamo na short? Ja mislim da su stakali. Nisu, evo i uspjeli su izaći. Znači 30 sekundni boost. A u među vremenu se puša long. Isuse bože, spličio i rade. Kroz smoke rade nered. Jozef izlazi solo mid. Ne znam zašto. Rich opet puša, ovaj smoke je jako loš, to ih je koštalo dosta života. Da je to. Još jedan mop up i sad će opet i čeko. Imali su... Čak je ovo moglo biti dosta dobro, ovaj long push, nije bilo nikog long, mogli su doći do sajta, ali smoke je bio tako loše bačen, bila je drupa za još jedan smoke. Lića sa 20 fragova nosi Eko Kobre. Half je tek završio, dok Jozef s druge strane imao 16. A najlošiji su SS i Nataleona što se fragova tiče. Jozef nije napravio killa, ima jebate 10 rundi.
To sam tamo ti ja reći, ima je 15-5, ja kad sam zadnji put pogledao. 16-1 kad je save-o, napravi 1 kill ono kad je save-o, sad upevam na B-side. Vidimo koja je ideja terora sad, ideja je short, probat plantat za short, ali nekako baš sumnjam da će to uspjet proto jer bi sad i smoke ovdje pao. Josef je kupio deagle, da je moće s njim možda otvorit taj outside. Čini se da neće. Fino, fino igraju. Neće napraviti nikita. Josef umjesto ovog digla da je kupio jedan smoke flash i 550, mogao je puno lakše doći do planta, a ovako je ima diglu, pa nekamo diglu. Ne uspijeva napraviti frag, i čišćenje. TV, to duplo V. Ekonomija i dalje nije za... A je, dobro je, samo neće imat AWP, osim ako na to Leona ne... Ne ode... Bez Kevlara, a to ćemo vidjet. Ne, ipak Kalaš. I eto, prvi put u ovom halfu možemo vidjeti rifle na rifle-ove. Jedi nadali malo FA. Pušku na pušku. Lića uzima long. Nema nikog na longu. Agresivno na mid gleda Lord Tunele da imamo C5 u apertonima. Ovo jako nije baš jako riskantno, da. Riskantno je dosta. Mislim da CT-ima ne bi bilo loše da se malo odluče za neki push negdje. Imaju puno rundi na tabli. 11-7 je. Računa je prva baj runda, neće uraditi ništa ludo. C5 izglede tunele, a ne znam da će li ovo baš završiti dobro. Rada baš jedan flash, posle flasha ulazi. Imamo 3 killove, 4 na 3. Kjepo team killa, ne? Nije team killa, da je flash. Trojica ulazi, Isuse Bože. Jako dobro, nisu uspjeli zadržati B-side, to jest ovaj koji je držao B-side. Da, nikakav crossfire s vrata, to jest izvan vrata i jedan na sajtu Big Box. To je definitivno bilo loše postavljanje za Eko Kobre. No dobro, oni valjda znaju zašto. Evo ih u novoj buy rundi, jednih i drugih. Da Koben baš nema granate. Jebo je sam u upperu. Njegova ekipa pokušava na midu napraviti neki pomak. Da, zauzeli su taj mid. Rade ne vidi da mu je igrač na boksu. Jedan cpn je short, uspio proć. Rade promašio to. Da. Imaš pozdrav od Erda na četru. Od? Od Erda. Ne, dobro. Pozdravljam i ja Erda. Hoće li ovo biti neki split B? Da. Rade ima AWP ovdje u dobroj situaciji, Rade radi jedan frag. Ovo je AWP na 3. Uplašio. Da li znaju da im ulazi na vrata igrač? Liče u odličnoj situaciji, ovdje za Nataleonu na longu je bio boostan. I uzimali su, upe su uzeli B side. Sad 2 na 3 situacija, malo lošija, ali još uvijek dobro za sačuvat. Ima je plant, flash, molotov. Molotov na vrata, jedan flash priko. Josef, izlazi radi 1 kill, nije ovo možda treba raditi. Split je low. Su višak trali napraviti, loš flash Adela. Koben nije flasha ni s ovim. Opa, odiš. Koben 4K, jel da? Da, da. Svaka čast za Kobena. Kad je bilo najpotrebnije. E, sad su Eko Kobre u opet lošoj situaciji što se tiče financija. Ali ako terori slučajno izgube ovu Eko rundu i oni će biti u lošoj situaciji. Neće imati nikakav paj. Paj Serinja, Mac 10. Da ima Uzi, imam Mac 10. Teško je na dust uzeti. Ali, ovo je zapušan short u Kobenu, spray otiša malo u nebo. Nebo. Sad ćemo vidjeti šta se sa longa može poduzet. Da li imaju info da je splitcho ovdje? Mislim da ne. Ako se splitcho ne pokaže, to bi odlično bila stvar. Jedino dobro što nisu uspjeli skupiti ove puške što su dropale, ali sad bi mogli. Nemo će li splitcho... A, izaći će sad splitcho. Nije trebao izaći, definitivno nije trebao izaći. Trebao je pustiti ovaj smoke! Da, dobar smoke. Puno može pomoć. Ma ne, smoke je neko išao baciti od gradu, ne znam je li se prikazalo to, da je neki drug.
2 na 1. Da li znaju da je rade ovdje? Ja ne vidim se ga. Znaju definitivno. Eto Leona, pa je Sakinja skakuće tamo radi gluposti, ali uspjeli se to riješiti bez problema. Da. Čak ne loš eko, 3 puške su down bile. Da, napravili su push dvojica short, jedan mid, jedan mid su izašli i uspjeli su malo uvatit nespremne. Ali to im nije donijelo rundu, a mislim da im je sad definitivno vrijeme da ako misle uzeti rundu da ju sad uzmu, jer su 3 za redom izgubili. Mali nade na, auuu. Loš smoke u sredini i Coben pada jeftin kill za Radu. Kobna. Kobena greška. Rekla bi se. Rade pokušava malo KZ-at tu na CT-u, ali mu ne ide. Sad ne znaje baš... Lako Kaina nije baš odlučen, ne znaje šta će napravit, čini se. Čekaju nekakav pik da se pojavi. Da, ali... Oprezno igraju CT-e. Spličat. Over timing. Povlače smida, malo su buke napravili. CT-e nisu ovoga... Da, nisu prerotirali. Da, Jozef je tu na A site-u sa AWP-om i traži neki pik. Ali mu ga ne daju, čini mogli bi čak ukrenit na save, čini mi se, neće idu mid, izlaza mid. Ipak split B. A ovo bi moglo čak biti dobro, tamo je na B, samo jedan igrač, tu je Rade i Rade ubija, sad imaju otvoren praktički B site, osim TV, evo mogu li ga oprzo riješiti. U TV, jako se muči tu sa strenom, jako je low, 1 HP, pada, ali SS radi sleđa, 1 kill. Jozef sam ima taman vremena da planta, tako je zadnja sekunda, zadnje dve. I 1 na 3 može li... Jedan kill radi, ne može, ne može. Nije svejedno loša runda jer 3 killa su napravili i ograničili su. Da, nemaju baš pušaka, tako je, pauza ipak. Hoće li naći AWP ovaj koji je neko imao, ne znam gdje ga je bacat, čini mi se može čak na short. Jozef ga ima na short u zadnji put. Sad smo u pauzi. Da među vremenu prokomentiramo financijsku situaciju timova. TT-i nemaju baš puno novaca. I ova runda će odlučiti o tome ko će sljedeću biti eko. Obzirom da imaju sve granate terori, ali nemaju dve puške, mislim da bi ovo CT-i trebali bez problema. Tiče situacije na tablici, Splića je prvi sa 25 fragova, drugi sa 16 rade. Treći... Iako nije po fragovima je TV. Četvrti, peti, po 11 killova SS Jadel. U terorima 20 fragova svoju ekipu carry-a, ako ćete tako. Sa 20 fragova Jozef, 14, 17, 10 i 7 imaju Coben, Skebo, Pajsarinho i Nata Leona. Mislim da Nata Leona za sad kompletno na mapi daje najmanje doprinosa. Ali ovoga... Znači da neće... Sada nešto poduzet po tom pitanju. Da, iako ovaj nedostatak pušaka što se rekao na te strani ne mora biti toliki manjak jer ako se dobro posluže mogu ići negdje na trade-ove, onda ovi koji umru skupe puške, to jest ovi koji umru dropaju puške za ove koji nemaju. Šta je bilo logično, ali vidjet ćemo kako će to odigrat Lako Kaina. Da, pekovi su isto problematični, naročito u rushu. Vidjeti koja je taktika, taktika je prema longu izgleda, ne, ipak short. Hoće li biti brzi short? Ajme, janje samo neće sa... Neće baš brzi. Dobro, short da imao ili rade išta tu sad čuje, mislim da čak i ne čuje, dosta su tihi. Ali imaju trojicu prema A i rade samo na CT-u, samo i A na B, tako da imaju već i malo... Splića puša short. Split.
Već je mala puša šorta se vratio, čini se. Tamo da znate nam... da svi budete obavješteni, jedna mapa se igra. Nije be... bez... Ne, ne, samo jedna mapa. A najbolje. Standardni, dobri, stari Dust. Da ima, pa je spliče tamo na sajtu. Uff, ja rade odlične headove, dijeli. Evo ga, ISS je svoje napravio. Au, Koben je ovdje moga napraviti, ovdje je barem jedan kill da je pika s pištoljem. Evo sad eko runde. ISS je kupio Zeusa, svaki slučaj da proslavi ovu rundu, vjerojatno će ga ispalit odmah. I da vidimo šta mogu kao eko terori napraviti u eko rundi. Jako loša situacija s novcima. Da, lako Kaina sa 7-0 na 13-10, nećemo zaboraviti da su vodili 7-0 u jednom trenutku. No, zauzeli se opet malo mid, ali... čini da se... ne, nema... to im CT svjesno propuštaju zato što... Da, tako je, iz razloga što su eko, nema potrebe pušat ikoga išta na eko rundi. Bez veze gubit eventualno oružje. Spliče je low HP koliko vidim, tako je. Ne želi se pokazivat baš. Ja, ima crossfire s ovim s prozora. Definitivno, i... tako je, da. Ma, ovo je 14 easy. Da, evo sad ulaze u... nije taj point, nije match point. Easy, my friend. Da, no worries, you're safe. Pa i Sarinjo ni jednu rundu jedini na mapi nije bio MVP. Zanimljivo, da imamo boost ovde, sada će biti bolji nego ne. Ako se Natalona i Pai Sarinjo žele probudit, mislim da im je sad vrijeme. Da, odele sa ovdje napravio lipi boost dvojice i bacio smoke za, za ovaj long doors. Tako da, ako ne zna šta je bacao, dosta, dosta zgodna stvar. Ja čini da opet nestalo ovih imena s njega iz desne strane. A ja, palim gas. Da su u velikom, velikom problemu igrači Lakoine, ne sumnjamo u njihov potencijal, ali definitivno Eko Kobre slamaju sa svojim puševima. Pa i Serginja ima dobru poziciju tu na longu, ali nažalost Teo još nisu skupili bombu, sad se Josefinja tek mora vratiti na test spawn praktički po bombu. Ostalo im je 40 sekundi, tu pa je Serginja promašaj žešći. Uspijem ti rešiti taj kill. Da, ali sad igrači imaju info, da tako je, kompletna rotacija na A. Okej, okay, mora kao smoke pušati i flasha, Napoleona izlazi, rješava ga i ostaje Jozef. 1 na 3. Kao top fragger. Jump shot. 15-10, minimalno će biti overtime, minimalno. Da, match point i opet loša, loša situacija novaca za Lako Kainu. Tako mislim je, nisu da... ušli u bonus. Izgubili su 4 runde, tako da ima i nešto, ali prošle runde nije ostalo ništa. Jozef s diglom. I trojica prema B, trojica prema long. Mislim da će rade pušat. Da, rade puša malo, dobiva neki info. Ništa od B rusha. Evo, sad ima info da su u loveru. Da, čuje se sve to na midu tamo. Ne, definitivno nema ideje sad. Da, rade ovdje dosta igra izolirano na midu, ali nisu ga nikako iskoristili to, nisu nikako pop flashali mid, provali unutra, napravi jedan brzi kick. Probat open kill napravi, da. Da, a, nego su igrali, samo čekali su i išli short uglavnom, a tad bi već izrotirali svi. Mislim, od rade do prvog su igrača ima preći pola mape, ono. Tako je, da. Slažim se. Ne vidi da, ga kontrola mida, kontrola mida. Izgleda će sad napokon ići neki flash, ali flash je duboki i ovo je mogli. Da bi tu rade napravio rade kilo. Frag i povukao se, ovo je najbolje što je mogao napraviti. I drugi frag. Da, i mogao i treći. Da, i hoće, evo Jozef će sad tu pati. Uuu, malo je počeo prerano spreje. Jozef radi drugi kill sad, ali spliče ga ubija, ali se samo na... Nataleona je tu vratila. GG. Tako je. Svaka čast timu Eko Kobre. Betting zdravica na... Svaka čast timu Lako Kaina što su uopće došli u finale. Sa 16-10, 10 je na kraju su tim Eko Kobre dobili, sa Splićom u glavnoj ulozi.
nekoliko odličnih fragova. Nije možda toliko razlika u kvaliteti koliko su i ispustili jednostavno bodova. 7-0 na 16-10. Previše su ispustili. Njih je dosta koštalo. Šteta da nismo videli barem overtime, ali iskreno i realno gledajući mislim da je tim Eko Kobra zaslužio da privedu ovaj meč na ovaj način kraju. Lako Kaina nije puno više pokazala u terorima. Obzirom da 102 finalista, očekivali smo možda više i to je to. Ništa, eto, prije što završimo, možete bacit koji like na Facebooku, follow na Twitchu ako niste, i za našeg streamera danas Bulita, nemam pri ruci njegov Twitch, samo sekundu, ako ga možete followat za njegov, za njegov trud. Da, tako je. Bulit 187. U svakom slučaju, nadam se da ćete na stranici CSGO Hrvatska na Facebooku ovoga dobiti demo ko nije pogledao. Ili na YouTube-u, nadam se da će profesor dobiti dalje preporuke za kastera i to je to. Hvala puno i vidimo se. Pozdrav. Pozdrav.